Kusa, još snage. Divine, probudi sve u sebi. Ljudi, pozdrav za sve, gotova je prva borba Bernakel na SBC eventu, sa mnom je Tomislav Milić. Tomi, brate, čestitke na pobedi, kako si zadovoljan? Hvala puno, zadovoljan kako smo radili meč, naravno mogli smo bolje, uvijek može bolje. Malo sam možda potukao, ali ovo prvi Bernakel meč, tako da zadovoljan sam ovim debijem. Kakva je sad razlika, ono, Bernakel, MMA? Razlika je već, ali mada sve u boksu, već dugo bio, 10 godina već. Možda mi se ajde izgleda, ali 7 godina sigurno pre MMA sam trenirao, boks, tako da imam iskustva, tako da, ali ipak drugačije malo, bez rukavice, pogotovo što se tiče udarca i osjećaj malo. Što se tiče face, ostao si ono, čitav si, ali dobro, kakve su šake? Pa malo mi se šake, desna povređena, leva mi u redu, hvala Bogu, a mislim da bi sve dobro. Tako da, nisam neki sad, da nešto da je puno drugačije bilo što se tiče udaraca, a da nisam, da nemam rukavice. Mislim da si dominirao ono, celu borbu, protivnik je možda malo i bacao namjerno, ono, gumu iz usta je puštao, pa... Da, Bože, trebalo borane biti ranije, ali nema veze. Znam da se kako sam odradio, naravno kažem što mogle bolje, ali hvala ako ti kažeš da se tako trenirao. Kakav ti sad plan za dalje? Ti imaš odličan, da kažem, taj početnič, da kažem 5-1, imaš skor, imaš dobru bazu, ti bukvalno kroz 2-3 borbe možeš ono, tako je, za jaču organizaciju. Sad sam odradio ovo, pa ću vidjeti sada u narodnom periodu šta će biti. Vjerojatno ću nastaviti Bernakel, ali mislim da ću vidjeti sada još. Uporan, jedno i drugo. Uporan, da, da Bog. Mi sad nisam dugo trenirao, da sam malo vratio, pa rekao, ajde da odradim ovaj meč. Ali već prošli nazad godinu po dana nisam uopšte bio posle onoga mečka sa MMA, nisam uopšte trenirao, tek sad posle malo vratio, te sam čisto malo da uđem u što se. Kome posvećuješ pobedu? Pobedu posvećujem mom pokornom bratu, Brian Tysonu, legendi našeg grada i kickbox sporta, i tako da ovu borbu posvećujem njemu. Ništa, ti se zahvali da te ne zadržavam puno, čestitke na pobedi, nadam se da ćeš da nastaviš ovaj pobednički niz. Hvala. Ljudi, ovo je bio Tomislav Milić, zapratite Tomislava, zapratite MMA Respekta, mi se vidimo uskoro.